plašim se da mi se čini da u ovom trenutku u Srbiji kod političara postoji manjak ideja, manjak razmišljanja o budućnosti, a višak sujete, a pre svega višak želje za funkcijama koje bi mogle da se upotrebe i zloupotrebe u različite svrhe. Plašim se da je ta vrsta nemorala napala sve nas kao organizam jedinstveni, neki deo više, neki deo manje. Ja sam juče o tome govorio, danas razgovarao i sa Jorgovankom. Mi ćemo, a to je kod nas najmanje slučaj, a postoji takođe, to kod nas da iscelimo i da promenimo. To da više nije važno ni šta su vam ideje, ni kakve su vam ideje, ni gde možete, ni kako možete, ni s kim možete, već samo dođi na vlast po svaku cenu, uzmi pare, strpaj u džep i brini o sebi, svojim kućama, vilama i o ne znam čemu. To da bude princip Srpske napredne stranke neće nikada. I neka se ljuti kogod hoće, kako god hoće, koliko god hoće. Mogu da nas mene. 29. septembra će biti skupština naše stranke. Eto im prilike.